Arsiću, očigledno ne možete da se koncentrišete zato što vam Zorana Mihajlović diktira kako da radite kolega danas Arsiću, na sednici. Kolega Arsiću, gospodine Arsiću. Ne, nego Arsiću. Govorim po članu 116 i govorim onako kako ja hoću. Jel treba da mi napišete sinopsis da bih se obraćala Narodnoj skupštini? Niste smeli da dozvolite malopre onakvo obraćanje Zorane Mihajlović Narodnoj skupštini i narodnom poslaniku. Morate da vodite računa da to što vi stojite mirno pred njom, to je vaša stvar. Nama ne pada na pamet da se tako ponašamo. Mi poštujemo Narodnu skupštinu i ponašamo se u skladu sa Poslovnikom. To što Zorana Mihajlović svaki dan vodi medijsku borbu protiv vas pojedinačno i protiv cele vaše vlade i tako dalje, čak i predsednika, to je vaša stvar. To vi rešite s njom ili eventualno sa Skotom, koji vam nije dozvolio da je izbacite iz vlade, iako biste to mnogi rado uradili. To pričate javno, to pričate polujavno, to pričate između sebe, dakle to nije nikakva tajna. Ali ponavljam, to je vaš problem, a u Narodnoj skupštini Zorana Mihajlović mora da se ponaša kao i svi prisutni, što je regulisano članom 116 Veroljube Arsiću. I gledajte da tako bude danas u toku dana. I zamolite, neka vam neko skrene pažnju od ovih vaših, da kažete Zorani Mihajlović da šminkanje na sednici Skupštine nije dozvoljeno. Da, da, ne znam čemu se smete. Ko vam je rekao da možete da izvadite pudrijeru i da popravljate šminku na sednici? Jel vi mislite da je to normalno? Mislite da se normalno ponašate? Ovo je Narodna skupština. Ovo nije ni Labusov, ni Vučićev kabinet. I gledajte ovde da se ponašate onako kako svaki narodni poslanik i svako ko je prisutan ovde mora da se ponaša. Sram vas bilo.